Opet ja ovaj možda igra za piro. Možda prebaciti. Kapitenu naše sene. Možda bude kapitenu naše sene. Da. Naš? Da. Dojdi? Da. Igraj bre! Igraj bre! Da, ne mu ne bi stao, valja se tu. Jao bre! Da fure! Izgubio je već i nije mogu više trčiti. Već je bio pao. Bio je jao pao. Stigo bi on 7-8 metara gore. Ljudi kao tom u ekipi Radničkog iz Pirota dobio igrač sa brojem 14, Nemanja Milošević. Pošto se žuti beton, nema ko da igra. Mora braco da se skine, da igra. Zabu, braco, da ja sam zagrezni. Koji nam je ovo žuti, gospođo? Četvrti. A ne znam, četvrti, valjda. Pet. Posle žuta prekid. Posle šestog ovaj penali, ono, svaki faul. Šesti. Jeli, dobro. Ako šutira 17, šutira u gol, ako šutira 17. Jedino da nema na golu niko. Vrati mu vodu bre, sve si mu popio je. Šta će onaj u golu? Da pije vodu. Zovem sudija. A isto meta gol. Čekaj izmenu, čekaj izmenu. A naša izmena. Makedonac ulazi. Evo sad ste najbolji. Sad će im, sad će ga i bratsko potepati. Sad će ga i potepati. Da igra odbrane. Da, rekao je da će ga ubaći. Bravo, majko, gdje. Makedonac koji može ubaći. Mladi reprezentativac. Najveći Makedonac. Od naših. Od naših najvećih. Posle osmog.